sada možemo da ubacimo jedno iznenađenje preko veze, tako su mi rekli Milja. Ja ću da pozovem našeg prijatelja koji me je zamolio da napravimo samo jedan kratak presek za jedno iznenađenje, a ja bih vam najavila šta je, ali ne bi bilo iznenađenje, iskreno ja ni ne znam o čemu se radi. Neka mi pomoć, rade dođe. Evo, drago mi je da, makar posle 127 godina, evo, vidimo nešto slatko.